Dobar dan, ja sam Ana Ćirić, rukovodilac objekta Petar Pan u sastavu predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Danas smo pripremili igrice kako za decu, tako i za roditelje. Prodajnog karaktera imamo licedersko srce, to je u izradi dečijoj, deca su znači to pravila, uz pomoć vaspitača. Roditelji su se uključili tako što su donirali igračke. Učestvuju deca od mlađe jaslene grupe do pripremnog predškolskog programa. U ovu realizaciju se uključila i razvojna grupa, što nam je jako drago. Svi vaspitači su se takođe uključili. Kako su samo reagovali na samu tu temu? Pa na samom početku su se radovali, a kasnije kada su videli kako teku pripreme za vašar, nije im bilo baš sve jedno, jer se vidi da ima puno posla i obaveza oko toga, ali na kraju rezultat je znači da su deca ipak srećna i zadovoljna, nasmejana zbog svega onoga što su uradili za vašar koji danas predstavljaju roditeljima. Dobar dan, ja sam Nevenka Đuričić. Deca su prikupljala igračke, pripremali su, starije deca su pravila od nekih materijala koje su isto roditelji prikupljali, znači super je, imate kao što vidite ovde i kafanice i ne znam, kupus, prasence, onda roditelji igraju kao što ima na vašarima, ne znam, razne igrice, sve u svemu baš je super.